Dragana, molim te, reci nam, da li Dalili Mujić treba medicinske pomoći? Pa, s obzirom da ona je lice koje sama odlučuje za sebe, ona će sama da odluči da li treba tako pomoć ili ne. Šta se dešava? Da li čovek može da, bez obzira na to, evo, sad smo, kao, znaš, ona ima neku drugu sliku koju je stvorila tamo, da li uz pomoć i ostalih ljudi koji su joj ohrabrivali, pa šta, ako si zaljubljena, idi, znači, kakav brak, ako se ne volite, to nije brak. Da li ona može da bude kao, da li je to neka vrsta obmane, da li to može da se desi čoveku koji je toliko inteligentan, svi nešto pričaju da ona, ne znam, inteligentna, ali eto, malo se zaletela. Da li je moguće da ona ne zna šta se dešava napolju i kako ljudi gledaju na nju? Sad u ovom trenutku, pa ja sad ne znam, ili oni dobijaju informaciju s polja ili ne? Pa ne dobijaju, ali oni na osnovu pitanja gledalaca i klipova koje gledaju nekako, da, zaključuju koje je mišljenje javnosti i kako narod otprilike gleda na njih. Pa dobro, sad zavisi od tih pitanja i kako ih ona iz svog ugla posmatra. Sad ona je tu zauzela neku poziciju. Da. A bliži se kraj sad. Predpostavljam da neće nešto mnogo da menja taktiku, ali sad stvarno ne znam, mislim, koliko ona, šta ona zaključuje iz tih pitanja, to je sad stvarno do nje, šta ona misli o tome. Da li su ta mišljenja pozitivna ili negativna? Da, preformulišu. Ajde. Znači, ona je sad tamo. Misli da je ona zaštitno lice Zadruge 5, da je to to. Ona je, znači, oko nje se vrti cijela priča 10 mjeseci, sve je sjajno. Ona vam je... Ne, samo moment. Kada bude izašla, tek će tada shvatiti šta je uradila i... Vidjet će realnost. Razmere tih njenih dela, je li tako, i realnost. Dobro. Da li će to nju da poremeti, ako je ona takva ličnost koja je već sama sebe, mislim, znači, treba budeš potpuno lud, da ne razumeš sad kao, e, ja ću sada na televiziji, u reality programu koji je najgledaniji ono na Balkanu i prati ga fazon baš mnogo ljudi, da spavam s drugim čovekom, a muž mi je tu. Znači, nemojmo se zajebavati. I to tako... Da li će nju da poremeti to što će ona saznati napolju ili neće? Marko, molim te. Neće definitivno. Znamo još iz perioda kad je ušla kao bosanska Paris Hilton. Nemojmo se sprdati. Koja je ušla na kontu Maci diskrecije, što je ono neverovatno. Inače, Dalilu privatno jako dobro poznajem i reći ću vam iskreno, ona sada trenutno uživa u ovome. Da li je to dobro, da li je loše, znači svaka pitanja novinara, svaki klipovi, pitanja gledalaca, ona je broj jedan i ona je uspela u svoje namiri. Ako je se desi da ne pobedi, bit će kao u prethodnom realitiju, pokupit će se i otići će sa samog finala da bi dokazala neki svoj revolt. Opet imamo one gospođe koje nemaju šta da rade po ceo dan, pa sede ispred tog televizora koje su je zavolele na osnovu nekoliko njenih tužnih životnih priča koje će slati poklone, dizati u nebesa i ostalo. Ona za ovo živi, to je njen život i mislim da je definitivno to profil Dalile Dragojević. Nebitno to što je ona prevarila Dejana, ja mislim da se donekle možda ona i kaje. Znači i kaje, znate, svesna da nikad više u životu neće imati pored sebe čoveka, dečka, muža, partnera, šta god, da ne kažem ono sravno, tog tipa koji će biti kao onaj njihov Teddy na povocu, ali opet s druge strane, ona je dočekala svojih 5 minuta na ceo Balkan, da najgledanija televizija pušta nju i to je to. E, odlično. Evo ga sada onda drugo pitanje. I može i Nevena da odgovori, znači ti si devojka, proputovala si dosta, videla si svašta, bila si u raznim društvima. Kapiraš, upoznala si neke velike svetske face za razliku od ovih nekih drugih svetskih faca koje si imala priliku da upoznaš. Znaš, mislim, u sličnim su se možda stvarima i bavili, ali su nekako u nekim drugim... Sve te razumemo. E, kapiraš, da. Da li je ta popularnost, znači, vredna svega ovoga? Znaš, da li treba sve ovo uraditi i kao se sad ceo Balkan priča meni? Pa da, priča, nisi normalna. Pa da, zavisi u kom kontekstu. Sad ona, što je rekao Marko. Marko, da. Ako ona tako misli da treba da radi, a onda kad vidi da nije uspela pobegne, to znači govori o nekom njenom ponašanju. E sada, ako ona sada misli da je tu popularna, da nešto je uradila što privlači pažnju drugih ljudi i da će tu nju dovesti do njenog cilja. Ja pretpostavljam svako ko uđe tu u taj reality, u Zadrugu, da ima cilj da pobedi, je li tako?
ja nisam imao fetiš. Pa sad ne znam, ajde. Ali ona, očigledno, ako je to, i znate, nekad kažu da cilj ne bira sredstvo. Znači, ona ima određene neke, znači neku igru, strategiju, šta već radi, igra. Može da se desi da stvarno, kada izađe, se suoči sa tim da to što je ona radila u stvari nije podržano od strane javnosti, pa onda je to bude onako kao hladan tuš. Da. Ja negde i ja se slažem sa gospođom. Smatram da ovo što Dalila radi, možda ona uživa, znate, postoje i sociopate i psihopate i razni drugi profili ličnosti uživaju u onome što rade, smatruje to sjajna stvar, ako ćemo tako. E sad, Dalila ako uživa u tome, onda ona u ozbiljnom problemu. U svakom slučaju u problemu. Da. Bila svesna, ne bila svesna. Kada izađe, prosto, mislim da neće biti baš najugodnije sesti pored Dalile Mujić, imati posla s Dalilom Mujić i sve ostalo. Možda ćemo raditi zajedno, zato i pitam, informišem se. Samo ću reći još jednu stvar, čak je bilo i kod vas u emisiji, pitam za druga, ne znam koliko ste upućeni, da je Dalila svoju fanicu pozvala da je bude kuma na venčanju i predstavila je svim medijima taj dan na venčanju kao kumu iz Amerike koja je specijalno stigla za taj čin. Organizovana mafija. Ne, to je devojka, žena koja je podržavala, slala poruke, slala, ne znam, poklone i ostale stvari. I kada su trebali da se venčaju onaj deki, ona je, kao, ne znam, nije imala kumu šta već, pozvala nju i posle toga... Toliko o tome ko je Dalila napolje. Ne, samo jedna zanimljiva, ja sam toga tu sam se smeo. Dalila je naručila šta hoću da... Tu sam se smeo, nije to s toga naručila i poklon, nije bitno to, nego se kuma najviše naljutila. A znamo to. Što i nisu odveli na ručak. Znamo to. Popili su po čašu vode i kada ajde vidimo se.